Ovogodišnji mali maturanti su četvrta generacija koja u programu završnog ispita u osnovnom obrazovanju polaže tri testa. Iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, matematike i kombinovani test koji se sastoji od pitanja iz pet predmeta biologije, hemije, fizike, istorije i geografije. Iz srpskog je bio poprilično lagan, a matematika je bila već malo teža. Šta je zadalo najveće glavobolje? Pa oni složeni izrazi. Malo su teški bili, ono, korenja je bilo puno zaista. I ono, srpski je bio lak, do duše. Ono, bilo je dosta književnosti, ali većina zadataka je bilo na zaokruživanje, tako da ono, i što nismo znali, baš moglo je da se pogodi. Srpski je bio lak i tu sam ono, izašla ranije nego što sam izašla na matematici. Mislim da sam bila negde možda sat vremena na srpskom. Pa najveći problem je pravila pesma Đulić i metafora da li je drvo, da li je cvetak. S tim što sam ja pogodila taj cvetak i onda je bilo super. A matematika, matematika je bilo mnogo toga da se radi, ali nije bilo teško. Jedino jedan zadatak, nešto sa uglovima nisam znala da uradim, a ovako je bilo dobro. Test srpskog nije bio mnogo težak, uradio sam sve zadatke, a test iz matematike je bio malo teži, uradio sam 15 zadataka. Šta je zadalo najveću glavobolju? Pa neki poslednji zadaci, to su oni najkomplikovaniji, neki teški račun, neki geometrija malo teža. Dva dana mali maturanti su prebrodili, a pred sutrašnji kombinovani test kažu da se najviše plaše pitanja iz fizike. Iz sutrašnji test imaće dva sata na raspolaganju, a preliminarne rezultate saznaće već u nedelju. Na tri testa đaci ukupno mogu osvojiti najviše 30 poena. Uspeh u školovanju boduje se sa maksimalnih 70 bodova, a konačni rezultati završnog ispita biće objavljeni 23. juna.